Dobro jutro, Vanja, tebi i dobro jutro, poštovani gledalci. Kao što si rekla, mi se nalazimo u dvorištu osnovne škole Sveti Sava. Radovi na rekonstrukciji zgrade škole počeli su pre tačno mesec dana. Dokle se stiglo, šta sve treba da se uradi, reći će nam direktor ove škole, Marijan Drančić. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Evo, mi se radujemo što radovi u našoj školi odmiču po planu i programu, po dinamici koju je predvidela naša opština i Republička kancelarija za javna ulaganja. Evo, već se postavljaju fasade, kamena vuna je u toku, razrušeno je sve ono što treba da se razruši, već se postavljaju izolacije na podovima, struja je završena na spratu, tako da stvarno se radi onako baš punom parom. Dobit ćete potpuno novu školu. Ulaganja su velika, 140 miliona dinara i to finansira Kancelarija za javno ulaganja Republike Srbije. I kao što sam rekla, sve će biti zamenjeno. Naravno, dobit ćemo potpuno novu školu. Sve će biti novo od poda do plafona. Već se spuštaju i plafoni u učionicama. Dinamika je stvarno vrlo dobra. Kada se vratimo u našu školu, nećemo je prepoznati. Plan za završetak radova je 120 dana, praktično cijelo prvo polugođe učenici neće pohađati nastavu u matičnoj školi, oni su sada u ekonomskoj i tehničkoj školi u vodnoj smeni, je li tako? Da, radimo u popodnevnoj smeni u ekonomskoj i tehničkoj školi, od ponedeljka će časovi biti skraćeni na 40 minuta, po 5 minuta ćemo skratiti sve časove iz razloga što pojedina deca koja putuju iz Izvora i još nekih drugih sela imaju zadnji autobus u 19 časova, tako da smo primorani na to, to je odlučilo i savet roditelja i školski odbor, to neće smetati deci, a naravno u drugom polugodištu ćemo se vratiti ovde u sasvim novi objekat. Jel nema problema u odvijanju nastave, s obzirom na to da moraju eto u popodnevnoj smeni da rade? Pa deca nemaju nikakvih problema, malo je teže roditeljima, mi ih i ovaj put molimo da nas razumeju, imaju manje vremena za viđenje sa svojom decom, međutim ovo su vanredne okolnosti, ovo se radi jednom u 50 ili 100 godina ili nikada, tako da molim sve da imaju strpljenja i razumevanja. Koliko dugo nije bilo radova na zgradi škole i uopšte ovom objektu? Pa zadnji put je rađena ova nova zgrada preko puta nas, to je bilo 80-ih godina, rekonstrukcija škole je bila oko, mislim, 60-ih godina da su menjani prozori i rađena je fasada. Dakle, fasada, stolarija, krov, fiskulturna sala, nismo pomenuli. Naravno, fiskulturna sala, struja, slaba struja, imat ćemo sasvim novu opremu što se tiče interneta, bit će umreženi i svi računari u školi, bit će nešto najsavremenije u našoj državi. Dakle, u drugom polugođu đaci se vraćaju u novu školu. Naravno, tako je. Još da kažemo, vaša škola je obnovila status ekoškole, juče u Gornjem Milanovcu održana skupština ekoškola. Ko su bili vaši predstavnici i koliko je važno priznanje? Svake godine se održava godišnja skupština ekoškola. Pored naše škole učestvovao je predškolska ustanova Čikajova Zmaj i radujem se što u našem gradu postoji još ustanova koja su krenule našim stopama i slede naš primer. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj i njihovi objekti Bambi, Neven i Prvomajski cvet su ušli takođe u program ekoškola i već su Bambi i Neven takođe stekli status ekoškola, što je veliki uspeh za njih i koristim ovu priliku da ih pohvalim. A što se tiče nas, mi smo ove godine imali tamo prezentaciju koja je trajala jedno 15-20 minuta. Irena Mančić i Željko Đorđević su bili tamo i predstavili su tamo sve naše aktivnosti i postignuća koje se tiču obrazovanja za održivi razvoj, obrazovanja za životnu sredinu i širenje ekologije u našoj lokalnoj zajednici. Mislim da su naši ljudi tamo dočekani odlično i stvarno se radujem zbog toga što smo jedna od najuspešnijih ekoškola u Srbiji. Ste već dugo u programu ekoškola i imate sigurno planove i za ovu godinu, šta će se raditi? Naravno da imamo, planove nećemo otkrivati sada, čuće se o tome, bit će na medijima, bit će na našim
društvenim mrežama i sajtu škole, tako da ćemo vas upoznati na vreme. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, u ostalom i vidite šta se sve radi ovde u osnovnoj školi Sveti Sava. Zgrada će biti potpuno rekonstruisana i učenici osnovne škole Sveti Sava vratit će se u školske klupe ovde u matičnoj školi u drugom polugođu, ukoliko se naravno sve odvija planiranom dinamikom, a za sada smo čuli da se sve poštuje.